Ты по себе туда покрой. Добрый час. Прямо нова година. Нови време, я бы рекол. Мислим на табелу и бодове. Сами смо себе криви. Надам се да ћемо сами себе извући ко Бога. Ja ne bih puno pričao, jer mi svi u zadnje vrijeme puno pričamo, a malo radimo. Mislim, ne treba da okrenemo malo ploču, mislim da je jedan težak period ispred nas. Da prije svega treba da se dobro pripremimo, da se fokusiramo na pripreme. Da obezbeđeni su dobri uslovi za rad, obzirom na sigurno na tvoje pripreme. Mislim da to trebamo iskoristiti, da se na najbolji mogući način pripremimo i da idemo u jednu borbu koja će biti, odmah da vam kažem, dosta teška. To je prilike što najmah kažem neki uvod, ako imate neka pitanja. Fenan je opet dosta promjena u igračkom kadru. 10 novih, 10 starih, svaki prijelazni rok ista priča. I kako sve to uigrati do početka prvenstva u ovako teškoj situaciji? Sigurno da nije dobra situacija kad se to znača mijenja, ali ja razumijem i klub i igrače imaju svoj interes i teško je meni da stajem tu na bilo čiju stranu, obzirom da moja situacija sa klubom je posebna već godinama i ja ne mogu okretati leđa klubu, a sve druge igrače ako imaju neke probleme, sigurno da razumijem, tako da ja se ne mogu tu puno petljati, ni mogu stajati na bilo čiju stranu. Moje je da tu budem dok još mogu, dok služi moje zdravlje, da dajem svoj maksimum i da pomognem i klubu i mlađim igračima koliko sam mogućnosti. To je moj cilj. Da. Sad da ja se puno petljam politiku kluba i igrače neke, mislim da to nije moj dio posla.